Tebe da vidim da je tvoja ja, djevojka jeste neprijatno. O tom pričamo. Jeste neprijatno. O tom pričamo. Ali ne možeš sad i nju da kriviš. Niti ovo zabranjeno što mu radi. Dola. Ali ona njemu aplaudira na to. Razumiješ? Što je poenta priča? Ona je u autu pa je u autu. Da. Zbog celog svog života, brate. Zbog nje. Nije zbog tebe, mene, bebice. Ona pravi sad situaciju gdje ne mora biti u autu. Pa ne znaš šta će od početka. Ali ona ne mora biti u autu sad. Ona sama se pravi to. Tebi ona je najmanji problem ovdje. Ne znaš ona aplaudira njemu na to. Šta te boli kurac? Zato što mi smeta to u odnosu. Smeta. Ja samo kažem, on Miljanu ne ugrožava, Miljana zna šta je karma, Miljana, Miljana, ti najmanje pridaješ značaj u ovome što ti radi. On mnogo više. Ona sedi, čuti. A može, da dosta puta i ona me kaže, jel moguće ovo zola, ali nije to ni bitno. Moguće, ona mi to radi. Jeste Miljana bila to, sve jeste. A to ne opravdava njegovo ovo što radi. Ne opravdava. I ti si bio alkoholičar najveća, ne bi sam opravdao da ja 5 godina sad ne opravdavam njega. Jel se slažeš sa mnom? Ali sam objektivan. Ma ne pričamo, ma pričamo o situaciji ovoj. Jona, kao psihopata se ponaša. Kao, sačekaj, kao ubica se ponaša. Ljudi, sačekajte, ljudi! Kao psihopata se ponaša. Miljana, molite, pusti Ivana, nije ubica. Miljana, Zora, Bebica, Marija, vi komentarišete. Znači, ne komentarišemo komentatore. Kao potencijalni ubica, ovde se sa stolom smeje. Ja se stvarno plašaš iskreno. Naravno da ne znam šta će da mu padne na pamet. On ne smije vam po 3-4 noći, može svesno da mu se pomuti i da uradi nešto. Ja ga se ne plašim. Nego mi smeta. Ja ga se ne plašim. Ja, ko? Ne, pa, ali Miljana je kroz 5 godina dokazala da je bezopasna djeva. Ivana, jedno pitanje najbitnije. Da li ti sumnjaš u Zolu zato što je ne vreš ili moć Bebicinu? Pušta sumnja. Šta? Da li sumnjaš u to što njemu ne vreš ili Bebicinu moć? Šta te može bez razvaliti? Nije ja ne razumem. Ne, pa, ja ne razumem. Ne vreš u Zolu. Da li tvoje može ugrožiti zato što Zoli ne vreš? Da li ti više smeta što mene ne vreš? Ili što mene ne da, dobro pitanje. Odgovori to. To odgovori. Tišina. Ne veruje Zoli. Ivana, ponavljam. Da li može da mi veruješ? To što mene ne vjeruješ. Ti više smeta što se on ponaša. Ovaj kako se ponaša. Bravo. Sam ja budala. Da, logično, da ti više smeta to što mene ne vjeruješ. Zoli, to je cijela priča. Pa smeta. Da, Mićo, to je činjenica. Mićo, to je činjenica. Ali trenutno ne pričamo o mom nepovjerenju. Ne, trenutno ne pričamo o mom nepovjerenju. Ne, nema to sad veze. I ona sad... Uđemo, legnemo. Ali jako je neugodno, vjeruj mi. Vjeruj mi. Samo se pogledi, vege. Podiže jazdu. Ne može, naravno da ne može. Ej, 20. Oni 5 dana spavaju tamo koji gleda, koji prati. Pričamo ovdje. Dođemo ovdje, Marija. Ponudit ćemo drvetu da otkupimo ostavu na mesec dana. E, pa tamo ste se i verili bili. Da, imamo jedan brutal... Imamo brutalnu ideju za jedan zadatak da nam drvo da kad odradimo onu danas što smo dobili. Ja bih volela, ali ja to ne razlučujem. Imamo brutalan zadatak da nam otkupi na mjesec dana, da otkupimo. Mi imamo, već smo smisli. I samo produžavajte. Da produžavamo jer nama je tamo, znaš i sama. Da platimo, da. Marija, hoćeš doći sutra na taj ručak? A doće. Ne. Ma gde ne? A hoće. A Marija, sad ispred da ih bojkotuješ. Zbog Miljaninog ponašanja, onako kako što je rekla, malo čas ne. Rekla sam da ne, zato što se iznervira, ali si napala na nju. Rekla sam da neću da živim u Nišu i da ću prezime da... Dobro, to je sad nešto o čemu ćemo mi... Marija, ja možeš ti doći da mi sutra popričamo normalno o tim stvarima kao normalni ljudi? Da, a ne da se ovdje raspravljamo i svađamo ovdje. Ne, tako je, ja se svađam. Ucene! Sa mnom ne mogu, to mogu sa njom ucene. Kakve ucene? Sa mnom ne mogu. Čime sam te ucenio? Ti mene ucenioš. Čime sam te ucenio? Evo reci, navedi jednu stvar sa kojom sam ja te ucenio. To, menjanje prezimena i... Ne ženi tebe. Marija, ja tebe ne ženim, stvarno ni planiram, niti imam bilo kakav afinitet prema tem u tom smislu. Ne, menjanje prezimena. Ja samo pričam sa tvojom čerkom o tom, ali eto sutra ako hoćeš zajedno da normalno spustimo loptu i popričamo kao normalni ljudi o tim stvarima. Ne može da se spusti lopta tu. Ja ti kažem da mnogo može lakše kad nas troje sami pričamo nego ovdje. Ajmo dalje. I provokacija. Idemo dalje, ljudi, hvala vam puno. Pitanje za Mikicu.